Dragi moji, evo novog cvetnog videa za vas. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. The Pilgrim, fenomenalna mirisna engleska ruža puzavica, pastelno žute boje i punog cveta. Može se formirati i kao žbun do visine jednog metra. Ova ruža je prelepa zbog prisustva gusto duplih u obliku rozete ravnih, ali ipak spektakularnih cvetova. Cvetovi su sastavljeni od ogromnog broja svilenkastih uvijenih malih latica. Centralni deo pupoljka ove ruže ima žutu nijansu koja se postepeno menja u kremastu. Spoljne latice su kremasto bele boje. Ova kombinacija daje cveću iznenađujuće mekan sjaj koji dolazi kao iznutra. Pupoljci se pojavljuju u velikim grozdovima od kojih svaki sadrži 2 do 3 cveta. Tako ulazeći u fazu cvetanja ova ruža je zasuta cvećem tokom cele letnje i jesenje sezone ne samo da oduševljava svojim posebnim izgledom, već i predivno miriše. The Pilgrim je snažan, istovremeno graciozan, gust, lisnati grm. Sastoji se od ravnih, čvrstih izdanaka, a kožasti listovi su jako zeleni i sjajni. Visina višegodišnje biljke je do jednog metra, međutim podržavajući grm i uzgajajući ga kao penjačku sortu, možete postići impresivne dimenzije u rasponu od 2 do 3 metra. A u tom slučaju kao penjačica pilgrim izgleda najlepše. Ovu ružu karakteriše dobar imunitet na bolesti i prosečna otpornost na kišu i niske temperature. Odgovara joj svetlo mesto, ali da ne bude izložena direktnim sunčevim zracima. Gledajte da to mesto bude zaštićeno i od hladnih vetrova. Najviše voli zemljište koje je bogato humusom. Voli rastresito, umereno vlažno i blago kiselo zemljište. Najbolje odgovara kombinacija komposta, humusa i treseta. Iskopajte dublju sadnu jamu na čije dno treba staviti drenažni sloj od šljunka. Pomešajte kompost, humus, streseti baštensku zemlju i napunite rupu. Nakon sadnje svakoga dana treba je zaliti sa 5 litera vode. U proleće se đubri azotnim đubrivima tokom cvetanja koriste se kompleksna đubriva. Krajem leta koristiti fosfatno-kalijumov koncentrat. Redovno je okopajte zbog korova i zaštitite pred zimu malčem. Orezuje se u proleće, a prvo se uklanjaju slabe, bolesne i osušene grane. Ako je potrebno, oblikujte je. Na jesen možete skratiti jače izdanke, jednu trećinu njene visine pred zimu nekim labavim lastišom zavežite grane da ih vetar i sneg ne polome. Oko ruže stavite čamove grane da zaštitite koren od smrzavanja, a preko ruže stavite agril foliju. Ruža se može kombinovati sa svim višegodišnjim biljkama. Najlepše izgleda na ulaznim vratima, pergolama i lukovima. Sadnice ove ruže potražite u poljoprivrednim apotekama i rasadnicima ruža preko interneta.